Za kreatin kažu svašta. Da te naduva, da ti oštećuje bubrege, da je kao steroid i tako dalje. Međutim, istina je da tvoje telo već pravi kreatin i tvoj mozak ga obožava. Za nekih 3 do 5 grama dnevno kreatina dobiješ više ponavljanja, veću snagu, brži oporavak i mirni fokus. Danas pričamo o tome šta je kreatin, kako radi, koje su tačne doze, kako da ga uzmeš i koje greške da izbegneš i ko ne bi trebao da ga koristi, a kome stvarno pomaže. Šta je interesantno kod kreatina? Kreatin je jedna vrsta malog peptida koji se sastoji od glicina, arginina i metionina. Telo ga samo pravi. Negde u proseku 1 gram na dan, naravno zavisi od osobe do osobe, najviše jetra i taj neki kontakt sa bubrezima. A 95% je skladištan u mišićima, nekih 5% u mozgu. I to može da varira od osobe do osobe. Kod maksimalnog napora, ATP u mišićima traje svega 2 do 3 sekunde. Tu uskače fosfokreatin i on predaje taj fosfat ADP-u i munjevito vraća ovaj ATP. Sada, ove skraćenice su vam možda onako malo čudne, ali ono što treba da povučete iz ovoga jeste da kreatin pomaže sve to. Da dobijete eksplozivna ponavljanja, da imate kraće pauze kada vežbate i da imate manje onog gorućeg zamora da više ne možete ništa. Isto važi i za mozak, zato što taj fosfokreatin pomaže kada je stres, kada je nespavanje, kada je potrebna velika kognitivna onako usresređenost i, da kažem, akcija. Tako da, snaga i mišićna masa će sigurno prosperirati od kreatina i imat ćete više rada u seriji. Ako bih to mogao da pojednostavim, na primjer, umesto 6 nekih teških ponavljanja imat ćete 7, što bi i generalno na duže staze mnogo značilo. Takođe, dugoročno gledano, dobit ćete više rasta mišića i samim tim snage. Što se tiče nekih performansi u smislu sprinta, skoka, ponovljenih nekih napora, generalno je bolja regrutacija svih tih motornih jedinica, znači celokupno telo nam bolje funkcioniše, po znacima navoda imamo manje trapavosti pri umoru, a tu se najčešće dešavaju povrede, tako da je kreatin dosta dobar i u tom kontekstu. Kada pričamo o oporavku i o volumenu, generalno intracelularna voda, znači ona koja je u ćeliji, tu kreatin pomaže i mišić izgleda punije. Signalizacija za sintezu proteina je još jača, što znači za naredno neko vežbanje i tako dalje, već pravimo dobru podlogu. Što se tiče generalno stresa, mnogo je i pokazao se kroz istraživanja da je jako dobar kada su ljudi jako umorni, kada imaju nedostatak sna, kada im je onako neka moždana magla i kada je taj mentalni napor na nekom vrhuncu, kod nekih čak doprinosi boljem generalno raspoloženju, u smislu balansiranja nekih emocija. Kod starijih i kod rekreativaca pomaže očuvanje te nemasne mase i generalno funkcionalnu snagu, znači neke dnevne aktivnosti koje radite, ali kada se upari sa treningom, suplementacija kreatinom najviše generalno koristi. Kod vegana i vegetarijanaca, znači već u startu imaju niže početne nivoje kreatina, zato što ga nema u biljnim proteinima, ili ako i ima u nekim izvorima, to je vrlo malo, ali u principu ga nema i suplementacija često daje ogroman skok energije. Ali, kada pričamo za 90% ljudi, neke onako prosečne osobe, 3 do 5 grama dnevno kreatin monohidrata, znači onaj mikronizovani svaki dan, naravno i onim danima kada odmarate, je neka zlatna sredina. Sad, tu ima nekih matematika alternativa po, na primjer, težini, da, na primjer, prosečna osoba od 80 kg uzme nekih 2,4 grama. Sada ima tu puno nekakvih načina računanja, ali uglavnom se i merice prave tu negdje ili 3 ili 5 grama, otprilike to je to. Kada? Znači, bilo kada u toku dana je ok. Suština je doslednost, da vi to uzimate svakog dana više nego možda tajming. Jeste u tajmingu sitna prednost kada se uzme posle obroka, to jest posle treninga ili uz obrok, naročito kada je obrok jak ugljenim hidratima, proteinima i kada ste u onoj fazi zasićenja, kada punite svoje rezerve. Bilo bi dobro da se poveća unos vode,
znači da, na primjer, ako dodamo 3 do 5 grama kreatina, da to bar zalijemo sa nekih 250-350 ml vode. Znači, postoje dve neke teorije. Da kažemo, ona starija opcija je bila da se radi onaj faza punjenja, u smislu da ide ono sporo, da kažemo neka spora putanja, 3 do 5 grama dnevno, 3 do 4 nedelje do punog punjenja, znači kao priprema, i onda da se ide na 20 grama dnevno, podeljeno možda u 4 doze, 5 do 7 dana, pa održavanje ide 3 do 5 grama. Generalno, može to da unapredi nešto kod nekog, ali kod osetljivih osoba može stomak da reaguje. Tako da bi bilo onako najsigurnije da se uzima jedna te ista, jer neke istraživanja čak pokazuju da i to neće previše da optereti bubrege i druge stvari, ali sa druge strane mali je neki efekat da ne znam nija koliko veliku razliku. Tako da prilagodite to već sebi. Ponekad uzimaju se i veće doze u kontinuitetu, naročito kod težih osoba koje su možda 100 plus kilograma, i kao što rekoh, treba sve prilagoditi tome da li ste jako fizički aktivni ili vrlo malo. U suštini, osobe koje imaju, kao što rekoh, potrebu, na primjer, za kafom i koje su dosta pod mentalnim i generalno ovako žive neki stresan život, često piju i kafu i uzimaju kreatin. Interesantno je da kofein može da priguši efekte kreatina. Pa bi onda bilo dobro da se oni razdvoje bar nekih 4 sata, da bi se što manje smanjio učinak kreatina. Znači, zlatni standard je kreatin monohidrat, mikronizovan, on je najviše istražen, generalno i čak i najjeftiniji, a radi odlično. I imate napredniju varijantu, na primjer hidrohlorid, on se bolje generalno rastvara, ima manje gastrointestinalnih smetnji i on se i manje dozira, nekih 2 do 3 grama dnevno, pa onda imate onaj etilester, onaj kao buferovani, to su neki egzotični blendovi, ima tu naravno i prednosti, ali nisu to neki superiorni rezultati, a dosta su skuplji. I sad, naravno, ja uvijek kažem, gledajte, mnogo toga je i do proizvođača, znači koji je kvalitet, koja je čistoća, birajte one koji su prošli, da kažemo, neka istraživanja, ispitivanja, da je to neki ovako renome brand, jer je bitna, znači, i sirovina, i pakovanje, i to, na primjer, koja je forma. Sada ima, neko voli kapsule, neko voli prah, ima gumenih bombona, ima sada svega i svačega, ali u suštini, ako uzimate prah, bitno je da budu u nekoj mlakoj vodi, jer se brže rastvori. Nema onog, na primjer, taloga, ako ga koristite u nekim šejkovima, može da se desi da padne dole onaj talog, i popite taj talog, zato što se dosta toga ne rastvori, naročito treba dobro da se, zbog toga kažemo i šejk, da se izmućka lepo. I kada pričamo o tim nekim mitovima, kada se spominje to što je onako davno bio neki narativ kreatin oštećuje bubrege, istina je da kreatin se spontano razlaže u bubrezima, to jest razlaže se u kreatinin, a bubrezi njega filtriraju. I kreatinin u krvi može ponekad biti povišen i onda kod osoba koje imaju puno mišića i koje koriste raznoraznu neku suplementaciju, ali ne pokazuje baš stvarno oštećenje. A ako već treba preciznije, lekar može da traži neke dodatne testove, pa da se to, da kažem, tačno potvrdi. Što se tiče onih priča kada kažu kreatin, steroid, nema veze sa hormonima. Steroidi menjaju gensku ekspresiju, kreatin je energetski pufer. Znači, to su totalno različite stvari. Rezultati su neuporedivo manji, da kažemo manji, i drugačiji je mehanizam delovanja, potpuno je legalan, u sportu se koristi, široko se smatra bezbednim i za zdrave osobe i koje ne vežbaju, već kao što pomenuh i ove mentalne stvari. Imate onaj mit da utiče na rast kose. Generalno nema dokaza da neke normalne doze uzrokuju gubitak. Priče su krenule od neke studije koja je beležila promene dihidrotestosterona,
ali bez realnog opadanja kose. Znači tu genetika je više neki onako glavni faktor. Što se tiče toga da može kreatin da vas naduva, generalno je tu važna stvar da znate da on zadržava vodu, pa po znacima navoda možete da izgledate mekano. Međutim, istina je da povećanje 1 do 2% neke težine je intracelularno, znači u mišiću. Mišić tada izgleda punije, ne vodeno ispod kože. Znači razlika je gde ide voda, tako da i ta priča malo nije, onako ne pije vodu. Potencijalne neke nus pojave, ako se dešava da stomak reaguje, generalno podelite dozu, uzmite uz obrok ili pređite na ovu HCl varijantu, probajte toplu vodu za rastvaranje, jer što se bolje rastvori, to je još bolje. Onda kad pričamo o grčevima i o dehidrataciji, ne dešava se to toliko često, ali pijte više vode, naročito i elektrolite. Ako se plus jako znojite, dosta idete u WC, trenirate jako i tako dalje. Na prazan stomak neki ga uzimaju, ali u većini slučajeva je ok to, ali ako imate neku nelagodu, kao što rekoh, uz protein i uz ugljene hidrate će biti još bolje. Ako imate neke hronične bolesti bubrega, neke onako podmakle stadijume, teža neka srčana ili jetrena oboljenja, trudnoća, dojenje i tako dalje, možda lekovi koji utiču na bubrege, koristiti i tome slično, bilo bi dobro da porazgovarate sa lekarom. Što se tiče adolescenata, dosta ga koriste i mlađi od 18 godina, ali ja uvek kažem da treba da se razgovara sa roditeljima, sa trenerom, shodno je to koji je sport u pitanju, lekarom, i iako je, kao što rekoh, dosta popularan, istražen i sve, svi mi smo različiti i svi mi možemo različito da reagujemo na nešto, tako da malo više informacija ne škodi. I ono, eto, šta mi je još palo na pamet, znači ne morate da pravite neke cikluse, jer često ljudi kao krenu, pa ja sad nisam vežbao, da li da nastavim, šta već da radim i tako dalje. Bilo bi dobro da i u danima odmora uzimate, na primjer ako vežbate 3 puta nedeljno, ne morate samo tim danima, već i u danima kada odmarate. Ako pak pravite dužu neku pauzu od treninga, nekoliko nedelja i tako dalje, možete pauzirati, ništa dramatično se neće desiti, nema onog efekta što ljudi pričaju kao prestaneš da piješ i odmah kao izbaciš svu vodu, ne. To tako baš ne funkcioniše, pogotovo ako se duže vežba. Tako da eto, kreatinu, nešto eto ukratko, u principu, kao što rekoh, obratite pažnju na bitne stvari i ishrana treba da bude prioritet. Ovo je samo nadogradnja, znači bez kvalitetne ishrane i generalno zdravog načina života, kreatin može pomoći, ali ništa značajno. Ali ako to stavite kao šlag na tortu, napravit ćete onako solidnu promenu na bolje. Tako da eto, uživajte u kreatinu i vidimo se u nekom od narednih videa.